Da se ne prenem, da ne kažem Barnaček, Bačane. Bačane. Dragane, dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Dobro sam, hvala. Vidi ste da ste dobro. Drago mi je ako se i vidi, da. Šta kažete, doktore? Ja tu ništa ne bi dirao. Doktor Vanja Milošević, drago, što kažu slovenci, dok se nismo slišao. Ni gledao, ni slišao. Gde ste bili, doktore, sve ovo vreme? Nekom kraćem putu, ali danas je rekao, Dragani, ko danas dođe kod tebe po ovakvoj guži? Pola sata sam bio na uglu Narodnog fronta i Kneza Miloša. Spremio sam se da grdim beogradske vozače, da grdim i sve snage. Pala je kišica. Zamislite, ljudi, pala je kišica u Beogradu. Kolaps! Ja ne znam gde vi živite, da li je to kod vas u vašim gradovima, u vašim zemljama, u vašem regionu, ali ovde u Beogradu. Nemojte da dolazite u Šanjice, dođete u Beogradu, da hoćete li. Ako je kišica, onda se spremite na jednu opuštenu varantu, nemojte se sikidati ništa. Gde god vidite gužva, znači gužva je... I krenite pola sata ranije. I polako, da, ne, bez nervira. Neću da se nerviram isto, sad ću se smiriti ja uz jutarnju kafu. Dobar dan, naravno i dobrodošli sad zvanično u emisiju koja se zove jutarnju kafu. Kad je tu doktor Vanja Milošević, znači pričat ćemo zaista ozbiljnih tema. Mi se možda ponekad nešto malo i našalimo, ali teme su zaista izuzetno ozbiljne. Danas, doktore, predlažem da krenemo. Ja sam našao jednu animaciju ovu, tako pripremajući se, listajući, gledajući kakvi su svetski trendovi i tako dalje. Sve više je onih, i to vaših kolega, koji listom ustaju protiv abortusa. Ja znam da možda nije u ovom trenutku baš tema za ovo izdanje i ove priče uz jutarnju kafu o ovim problemima, ali ajde malo samo da i vaše mišljenje konačno čujemo. Šta vi kao žensko kažete? Oh, šta ja kažem kao žena? Kažem da je zaista život težak i da ako ne znamo koje su pravila igre, onda nam je mnogo teže. Tako da ako znate šta je zapravo abortus i koliko je to zapravo štetno, ne samo po telo, nego i po dušu, da, to je suština negde. Nažalost, ja sam vrlo kasno shvatila to. Tako da, ali opet nikad nije kasno. Da, nikada nije kasno. Mislim da je to zaista jedan veliki zločin koje mi žene, nažalost, radimo, ali nekako nisu nas ni vaspitavali neku moju generaciju koliko je to zapravo štetno. I meni je drago da je ova tema ponovo aktuelna i da ćemo na ovaj način i da pričamo o njoj. Eto, mislim, baš mi je drago. Pa pričat ćemo naravno i o ovoj temi, ali pričat ćemo još nekim drugim stvarima koje su strašno važne. Ne znam koliko znate, a pretpostavljam da ste informisani, doktor Vanja Milošević, pa ja i cijela naša ekipa i ne samo ove televizije, nego i BN televizije, svi smo u jednoj akciji, u jednoj misiji, da tako lepo kažem, da animiramo upravo žene da što veće broju odlaze na te kontrolne preglede itd. Odlično. E sad, znam, neko se javlja kad ono lampica tamo zasvetli i neko se javlja pa da kažemo halo. Naravno, uzite i vi učešće u ovoj priči. Izvolite, odakle vi zovete? Halo, dobar dan, gospođa iz Nemačke. Pa htjela bih... Htjela bih gospodina Milošević, doktora Miloševića, da pitam u neke stvari, jer to se ipak tiče da li medicine, da li je to medicinski službenici to će raditi, da li je čuo i da malo onako pogleda u internetu, ako nikad nije čuo za čip koji nam predstoji da nam se ugradi, to rade medicinske sestre, znači to se spada nekako u medicinu, on se zove RFID, RFID čip. To vam je jednostavno misle ukiniti tu valutu. Papirni novac će se ukinuti do 2018. I onda će nam čip pod kožu. Znate, ja sam o tome puno pričala. Ljudi kažu, pa mi smo već čipovani, imamo lične karte i šta znam. Pa to vam je sasvim drugo nego ličnu kartu možete poderat, bacite. Ovo vam ide pod kožu, na desnu ruku, pa to se već radi u mnogim zemljama. Ljudima se napravi da je to nešto super, da će sve bolesti biti upisane tu, da će biti, ne znam, nija, moćete u banku, moćete sve, a u suštini to je robovlasničko društvo. Mi idemo, nažalost, koliko sam ja saznala, prema robovlasničkom društvu i molim doktora još zadnje da ne dužim, da li on o tome nešto čuo, ako nije, da se malo o tome raspita, pa sljedeći put kad dođe, da nam on nešto o tome kaže. Evo, hvala i prijatno. Ja bih volio nešto da čujem i od vas. Doktor će sigurno dati svoj komentar.
Da li mogu da vas pitam kakva je ta neka svest u vezi teme o kojoj danas pričamo kad su žene u Nemačkoj u pitanju? Koliko često žene u Nemačkoj odlaze na te preventivne preglede pre svega da bi nešto sprečile? Evo, ja odlazim jedan puta godišnje. Mislim sve i dojke, ali meni doktor samo opipava, ali ja isto svaki puta kad se tuširam znam ono kako se opipa ispod pazuha i sve lijepo od gore pa dole. Pa mi to znamo, mi to radimo jedan puta u godini idete na pregled. Ja, pazite, za mamograf moje lično mišljenje. Nije loše, ali ja to idem tek svake možda četvrte godine, zato što to jako stisne dojku i to isto apsolutno nije uvek zdravo. Mislim, mene je to toliko zabolilo, pre 4 godine sam bila, da je grozno. Taj doktor se izvinio, on je jako to, ne znam, možda je to slučajnost kod mene, ali evo, mislim, mora svako odlučiti kako on želi. Ja I sam ovako odlučila, svake 3-4 godine idem, ne često, znači, evo. Kako je vreme u Nemačkoj, je li kiša? Pa evo nešto mutno, ali pa Nemačku oni ne potapaju tako lako, čujte, Nemačka nacija je druga nego Srpska. Hvala vam puno. Morate znati da ste vi na drugom redu, mi smo ovde na prvom redu na svetu, Amerika pa Nemačka, pa znate da su oni najpametniji popili pamet celog sveta. Puno pozdrava iz Beograda za vas i za sve tamo koje žive i koje razumaju ovaj jezik kojim pričamo. Pa evo, što se čipovanja tiče, svedoci smo da se to već radi sa životinjima. Skoro svaki domaći ljubimac u obavezi da bude čipovan. Vi sad imate bukvalno sve životinje, domaće životinje, krave, konje, koze koje su čipovane. I to je, pretpostavljam, način kako će ovo o čemu ste vi pričali, vjerojatno jednog dana doći na reći doći ljudi. Ali ono što je tema današnje emisije, s obzirom da je u nedelju bio dan borbe protiv karcinoma dojke i neposredan razlog zbog čega smo ovu lepu, a pre svega hrabru ženu doveli u studio, je da pokažemo da sve ono o čemu smo pričali ovih možda 2 godine, da je drugačije kada preko puta, kažem, imate osobu koja je nažalost na svojoj koži to osetila, ali koja je ipak na vreme, kod koje se ipak na vreme otkrila promena, znači dokaz je da sve promene mogu da se detektuju, da se otkriju u nekoj ranijoj fazi, da se proces zaustavi, u neku ruku dođe do zaustave tog procesa i da se kasnije nastavi sa životom kao što ova dama nastavlja. Znači puna energije, puna želje za životom, jer ovo o čemu mi pričamo, te činjenice koje su nemilosrdne. Samo jedan podatak, 4000 žena godišnje oboli u ovoj maloj Srbiji, od toga preko 1600 završi. Tužno je podatak pred kojim bi svi trebali da se duboko zamislimo. Plašim se da ne činimo dovoljno, bez obzira na sve ono što radimo. Ponekad smo svedoci da u zemljama regiona, a i šire, se takve stvari u tom broju ne dešaju. Znači, prosto moramo da stavimo prst na čelo da nešto radikalno promenimo, jer od ogromnog broja žena koji ima tu promenu, nažalost, i ogroman broj ode. Tako da plašim se da se tu u tom ranom otkrivanju negde nešto kasni ili se žene javljaju dosta kasno, što je najčešći uzrok, ili mi moramo nešto, kažem, vrlo radikalno da promenimo po tom pitanju. I zato sam srećan što je u ovog trenutka Dragana pored nas, jer mislim da ona svojim iskustvom i svojom pričom može da natera mnogo više žene na taj samo pregled, na pregled, jer kaže se da je obavezno da žena jednom, makar godišnje, ode normalno kod onkologa ili ginekologa koji je stručan da obavi taj ultrazvučni pregled, koji će na kraju detektovati da li ima neke potrebe za daljom dijagnostikom tipa mamografije, skenera i dalje. Tako da mislim da u ovom trenutku treba više da uključimo Draganu u razgovor, jer ona svojim primjerom govori više nego svi mi zajedno. Očekujemo tu priču, ali evo, rekao da je hteo da priča, pa sad odustao. Ja vas molim za strpljenje. Hvala vam što ste došli još jednom. Hvala vama što ste mi pozvali. Da li zaista želite sa nama da podelite tu priču, ne zarad
Vanje ili doktora Vanja Milošića zarad mene, zarad svih onih žena koje treba, koje je potrebno da čuje jednu ovakvu priču, pretpostavljam. Da, ja volim da pričam na ovu temu, zato što mislim da je vrlo značajno da nekako kažete šta mislite, kroz šta ste prošli i šta je vama zapravo bolest donela. Ono u što ja verujem da bolest zapravo donosi mnogo, ne oduzima kako obično ljudi misle. Bolest je jedna vrsta opomene da nešto ne radite kako treba i ovo što je Vanja rekao, mi ćemo na ti, pošto se znamo privatno, zaista jeste važno da žena ode na pregled, ali ono na čemu ja insistiram i ono što je meni vrlo važno posle svega onoga što sam ja otkrila o sebi i o drugima posle 12 godina, to je tokom 12 godina od kad sam operisana, je zapravo koliko je važno da budete negde zadovoljni sobom, koliko je važno da budete srećni, koliko je važno da negde gajite neke dobre, kvalitetne misli, koliko je važno da negde, ne samo da kontrolišete svoje dojke, nego da kontrolišete svoju dušu i svoj um, kakve su vam misli, kako se osjećate, kakav vam je život uopšte. Tako da, volim da kažem da je bolest ono najbolje što se meni desilo. Da, zapravo jeste. Ko zna koliko bih još dugo živjela u nekom sopstvenom zatvoru očajanja i tuge, da me život nije tako onako oštro udario po licu i zaista pokazao i ukazao na to da nešto moram drugačije da uradim. Kako je došlo do toga? Da otkrijete tu priču. Pa ja sam otkrila to slučajno, znači isto kao što je ova žena rekla. Znači ja sam to otkrila samo pregledom i naišla sam na nešto što ranije nisam osjećala na svojim dojkama. I naravno odmah sam se obratila lekaru, nisam htjela da čekam, nisam htjela da budem lažno optimistična u smislu ma nije to ništa, ne dešava se to meni. Mislim da kada nešto osjetimo, da odmah moramo da reagujemo. Znači, nemamo prostora i ne treba imati prostora zapravo za to, ma nije to ništa, neće to meni, ima vremena i tako dalje. I to je zapravo bilo ono najbolje što sam mogla da uradim vrlo brzo. Znači, ja sam 5. februara otkrila, napipala to u svojoj dojci, a 25. sam već bila na operaciji. Godine? 32 u tom trenutku, deca koji imaju 7 godina. Mislim da je vaše godine, nego koje godine? To je bilo 2004. kada sam ja imala 32 godine, kada su moja deca imala 7 godina. Meni je bitno da znamo kada se to događalo, da bi sad videli kako lepo funkcioniš i kako se... 13 godina. 13 godina, zbog toga sam pitao. Da, tada sam imala 32 godine i nekako ne očekujete da će vam se to desiti. Mada sam ja nekako od uvek osjećala taj neki strah. Uvek sam imala taj neki strah od karcinoma i zato je mene to u stvari nateralo da posle te operacije zapravo se pozabavim sobom. Znala sam da zapravo ako ostane samo na tome što su lekari uradili, a ja ne uradim ništa sa sobom, da stvari neće biti dobre. Da zapravo će bolest doći u nekom drugom obliku ili na nekom drugom organu. Zato vrlo volim da pričam o tome, da kažem da zaista moramo mnogo toga sami da uradimo. Znači, lekari rade svoj posao, operacija, zračenje, hemoterapije, šta ko dobije od terapije, ali ono što je najvažnije, šta mi možemo sa sobom da uradimo i koliko zapravo želimo da živimo. Hajte to sada, to je sad onaj ključni trenutak. Dobro. Taj neki vaš mentalni sklop. Znači, to je neka, sad, totalna promjena, verovatno, i svesti o svrhovitosti života na ovoj planeti Zemlji, pretpostavljam. Možda čak i ono, neke crne misli tipa šta posle, šta pre, kako ću sada ja. I onda vi ste rešili, pretpostavljam, i to se vidi da se borite. Da vam kažem nešto, to nije ono kao jedan trenutak gde se sve stvari menjaju. To je, konkretno, ja sam recimo posle operacije se obratila psihologu onkološkog centra, zato što tada nisam znala kome drugom da se obratim i znala sam da moram da pronađem taj neki uzrok zašto je došlo do toga. Ja sam znala da nekako nemoguće da neko gore deli karte i kaže ti ćeš oboleti, a ti nećeš oboleti, tebi će život biti pesma. Mislim da su te karte na početku... Mislim da neke stvari... U tom špilu sve iste, jel? Mislim da... Ne mislim da su iste. Ne mislim. Ali mislim da nekako neke stvari moramo da doživimo. Kao da neke ključne raskrsnice u životu moramo da prođemo. Ali kako i gde ćemo skrenuti na toj raskrsnici je do nas. Ste čuli za zakon privlačnosti? Naravno, apsolutno. Ja se bavim time, da. Ja na neki način. Znate, nekako ja znam kad igramo Remi, nemojte misliti da se sad šalim, vrlo sam ozbiljan. I kad nešto strašno želim, i tačno u trenutku kada poželim, ali strašno poželim, džokera ili kartu koja nedostaje, to možda jedna karta onih stoji nešto koliko ih ima u ta dva špila, i kažem hop, i onda pogledam i ono je, to je, zaista se to događa, i to često se događa, to je ta karta. Ali također, kad kreneš da misliš drugačije, dobiješ nešto što ti apsolutno ruši celu koncepciju. Nekako u tom nekom životnom špilu,
da li te karte koje nisu sve iste kad se dele, ali nekako svako može da poželi da povuče neku dobru ili lošu kartu. Svako... Dobro to je nekako sad opisao. Da, rekli ste odlično. Mislim da nemamo iste karte, pa mislim nemamo iste, iste fizičke dispozicije, nemamo istu porodicu. Ali ono što je suština da snagom volje, znači ja bih više volila da koristimo termin volja nego želja, jer znate, mnogi ljudi nešto žele, tako žele. U pravu ste. Ali snaga volje, znači kažu da pred čovekom snažne volje planine se pomeraju, tako da očigledno da ste vi čovek snažne volje, da vi kada poželite tog džokera, on stigne, tako je. Stigne. Da. Verujem zapravo da mi kreiramo tu našu realnost, ne u onom smislu u kom se danas nekako misli olako. Doktore, u ovom trenutku čekam vašu priču. Ozbiljno? Ja mislim da će ova priča biti vrlo inspirativna i vrlo poučna za pre svega naše gledateljke, ali bi pre toga pitao par stvari Draganu, prosto da i gledateljkama, da ih uvedemo u priču. Da li je Dragana neko u vašoj porodici, u stvari tvojoj porodici, pošto smo na ti, imao problem sa karcinomom dojke? Meni su oba roditelja umrla od karcinoma, ne od dojke. Majka mi je umrla od karcinoma pluća, a otac od hočkina, raka limfnih žlezda. To je ono, da. Tako da sam ja imala primer onako ispred sebe šta znači volja i šta znači odustati. Moja oba roditelja su odustala. Ja sam napisala jedan tekst koji mislim da se nalazi na portalu Zdrava i prava, koji se zove Zašto su deci Sidore Bjelice srećna deca? I govorila sam iz te perspektive deteta da je zapravo najgore kada ljudi odustanu, kada se ne bore. I to je ono što sam ja videla kod svojih roditelja, što je mene kao dete najviše zabolilo. Tako da nekako moj moto, kada se meni to desilo, je bilo da ću ja moju decu moći da pogledam u oči i da im kažem ja nisam odustala. Tako da ne postoji stvar, čini mi se, koju nisam uradila, da sam pomislila da treba da uradim, i ne postoje vrata na koja nisam kucala, a da sam mislila da taj neko iza tih vrata ima neki odgovor ili neku pomoć za mene. Ovo sam namjerno pitao iz jednog prostog razloga, zato što mi pre svega ne znamo zašto nešto nastaje, a posebno ne zašto nastaje karcinom jajnika, dojke, grlića. Ali ono što je vrlo bitno i ono što je upozoravajuće i ono što ženama treba da upali pre svega lampicu u glavi je da ako ima u porodici slučaj, a posebno kad su u pitanju karcinomi, jeste da verovatno negde 50, sad ne možemo mi procentualno da govorimo, ali ogroman deo tih promjena dolazi genetikom. Verovatno, pola tih stvari žena ne može da utiče, kao što ne može da utiče da li roditelji imaju promjenu ili ne, ali to treba bude pre svega dodatna lampica, znači u glavi, jer složit ćete se, mi stalno mislimo da prvo nama neće da se desi nešto strašno, to je srpski usud, i ako je se desi neće biti ono najgore, pa onda trpamo glavu u pesak i mislimo da će to samo od sebe da se desi. Znači, činjenica da vam neku u porodici već ima promjenu, treba bude dovoljno krupan razlog da se žena pre svega posveti sebi. I ovo, zbog čega sam strašno zahvalan Dragani, jer je izdvojila vreme da dođe ovdje i da pokaže ženama da od trenutka kada je primetila promjenu do trenutka kada je otišla na sto je prošlo jako malo vremena. 20 dana. I to je vrlo bitno. Pre svega, ona nije računala da će to samo od sebe da se otkloni, nego na prvi znak koji je primetila, ona je se uhvatila u koštac sa problemom, problemu u susret, otišla kod ljudi koji su to znali da prepoznaju, koji su na kraju to otkrili, zbog toga da Dragana sad sedi sa nama i ovako lepo priča, jer je to dokaz da promjena koja se otkrije u nekoj početnoj fazi može da se leči. Cela priča je ta. Znači, karcinom je izlečiv. Nemojte da gubimo borbu s tim da ako i pomislimo da treba da ga dobijemo ili ćemo ga imati, da smo već unapred izgubili borbu. Ne. Naravno, ja mislim da se danas plitko shvata cijela ta priča. Naravno da mi imamo i tu neku našu genetiku, to je ono što nosimo, to je taj špil koji je različit kod svih nas. Ali ono što isto mislim je da mi nasleđujemo i taj neki način razmišljanja od svojih roditelja, odnos prema stresu, način života, kako se hranimo, kako živimo, uopšte te neke životne navike, tako je, mi to nasleđujemo, tako da vrlo je važno dobro se preispitati, ali ono što je važno zapravo da ne razmišljamo da mi to možemo na neki svoj način da razrešimo, nego da se obratimo onome kome treba da se obratimo, ko zna šta će sa tim da uradi. I nemamo bolji dokaz trenutno da imamo preko puta sagovornicu koja je hrabro se suočila sa problemom, izborila se s tim i danas priča o tome vrlo jasno, vrlo hrabro. I to je jedini razlog zbog čega mi
I svo ovo vreme sveta provodimo da alarmiramo žene da postoje slučaj, da neće nas da mi mojđe, jer je to u stvari poenta priče. Preventiva je u stvari osnovna. Ali ne samo da je ovaj... Da, samo neko, izvinjamo, nastavljamo za sekund. Neko već treći put vidimo tamo lampicu, pa ćemo nastaviti priču sa vama, veoma nam je važna ta priča. Ne, htjela sam samo da kažem jedan važan detalj, a to je da ja nisam primala hemoterapiju baš zbog toga što sam rano otkrila, a to je vrlo važno i to je najteži deo lečenja. Ja bih išao stavku po stavku, ali odmah posle vas, izvolite vi. Dobar dan, odakle vi zovete? Dobar dan. Izvolite, odakle zovete? Zovem iz Banja Luke. Izvolite. Pa je ovako, htjela sam da pitam. Postavljena mi je dijagnoza, intramuralni miom. Jedna strana je 7 cm, druga je 7,6 i ranica na grliću materice. Preporučuju mi miomektomiju i sređivanje ranice. Genetika je u pitanju ja sam na strani genetike tačnije, baka i tetka smo mi radili ginekološke operacije i mene zanima, s obzirom da imam 34 godine, s obzirom na godine oni se kažu da popravljamo što se da popraviti, da ne idemo na radikalno, a ja sam nešto pristali sa histerektomiju. Eto, sad me zanima vaše mišljenje. Evo, ići ću stavku po stavku. Što se tiče mioma, oni su uglavnom dobroćudni tumori. Znači, oni svojim položajem, lokalizacijom i veličinom mogu da prave problem. S obzirom da se on nalazi intramural, znači nalazi se u samom zidu materice, vjerovatno će vama u dogledno vreme krvarenja, posebno menstrualna krvarenja, biti obilnije. Nisam čuo da ste to naveli kao jedan od najznačajnijih kliničnih simptoma. Znači, on svojom veličinom i lokalizacijom može da pravi smetnje. Posebno kad je na prednjem zidu, onda svojim pritiskom na mokriću bešiku često dovodi ženu u stanje da ima nekontrolisani nagon za mokrenjem, a ako je sa zadnje strane, onda pritiska rektum, pa je problem obstipacije i ostalog. Ono što je dobro kod mioma, kažem da on u osnovi histopatološki nikad nije uglavnom maligan. I to je ono zbog čega vi trebate uslovno da budete mirni i da ne idete normalno na histerektomiju, nego doktori su vam sasvim validno i ispravno rekli treba otkloniti miom. Znači, to mi je kao kad imate muvu na zidu, nećete ceo zid da rušite, nego će samo ubiti muvu. Što se tiče ranice na grliću, već imate opterećenu anamnezu, čuo sam, vrlo je pametno i pretpostavljam da će vam to doktori koji to divno rade u Banja Luci, uraditi i biopsiju i samom biopsijom će otkloniti eventualnu sumnju da li je nešto maligno, premaligno ili je benigno. Tako da u ovom trenutku, s obzirom da imate 34 godine, ne trebate da se opterećujete u smislu da morate sve da poskidate, jer to nije svrha življenja, nego da se samo redovnim kontrolima i tom biopsijom otkloni sumnja ili potvrdi sumnju. E sad, da nastavimo priču sa našom Draganom. Hvala vama što ste zvali. Ne pitak vas kako je vreme u Banja Luci, ali verovatno šmuravo koji je ovdje kiša, ljudi, ko što rekoh. A da sad pričamo o tome. Znači, prvo, ajmo sad redom, pošto ste prošli kroz sve to, srećom da kucamo, što valja se, ne, da se kuca malo. Valja se, jest. Vi ste imali te predispozicije kada su roditelji u pitanju, znači već neki alarm je trebalo da se upali u glavi. Ajmo da sad palimo kod svih naših gledateljki taj alarm, da idemo stavku po stavku. Znači, prva stvar, kada žena postane svesna da je žena, da više nije devojčica, doktor je greši? Da, apsolutno. Od tog trenutka bi trebalo da počinje da se razvija ta svest. I godine uopšte nisu merodavne u smislu da mlada žena pa neće imati problem. Zato rekao stavku po stavku. Imamo sve više mladih žena koja evo sa 30-32 godine osete, otkrije se promjena. Znači, to je sad sve moguće. U domenu mogućeg. Bilo i mlađih devojaka sa mnom. Doktor, sada vas pitam, koliko ćete ulaziti u taj užas, a zaista je neki mentalni užas bio, sigurno, da vidimo sada šta bi trebalo, šta ste vi radili, a šta niste radili i da li ste možda mogli nekom prevencijom da možda predupredite ovo, da ne dođe do ovakvog ishoda. Srećom po vas, sve se dobro završilo. Ali, koje su to, mi smo pričali 1000 puta doktor i ja, to jest ja sam ovdje pitao, samo doktor je pričao, koje ste korake preskočili? Šta vi mislite? Da li ste išta preskočili? Da, preskočila sam ono pre toga što mislim da je bilo vrlo važno, a to je negde da negde nisam imala dobru introspekciju.
Nisam dobro poznavala sebe, nisam razumevala koliko zapravo ta patnja i očaj koji sam negde duboko zakopan nosila u sebi, nisam razumela koliko to zapravo može da utiče i na telo i koliko bi time, recimo to da sam se time bavila pre toga, mislim da bi neke stvari bile drugačije, ali nekako ne kaže se ono za džabe da nije sve u svoje vreme, nego svakome u njegovo vreme. Tako da je očigledno to meni moralo da se desi tako kako se desilo. Hvala Bogu, nije se završilo loše, sve nekako ima neku lepu priču. Ali mislim da je to deo koji sam preskočila. Da sam nekako ono žurila za životom, da završite školu, da radite, deca, porodica, nemate vremena nekako da zavirite u sobstvenu dušu. Danas možda kad bih se vratila, nekako bih više pažnje posvetila tome. Posvetila bih tom nekom psihičkom zdravlju. Ali nisam znala, jednostavno u to vreme se nekako i nije pričalo o tome. Sada sve više znamo koliko zapravo i patnje i očajanje i sve te negativne emocije koje osjećamo utiču na to šta se dešava u našem telu. Tako da eto, možda sam to preskočila. Posle bolesti mislim da ništa nisam preskočila. Mislim da ništa nisam stavljala po tepih. Situacija je bila vrlo alarmantna i znala sam da moram apsolutno da uradim sve što je u mojoj moći, jer što sam rekla, meni je bilo to najvažnije negde da mogu da svoje deci pogledam u oči i kažem ja nisam odustala i sve sam uradila. Vrlo je bitno da sad zbog istog gledateljke pitamo, Dragana je pre toga imala dva porođaja. Ne, jedan. Jedan porođaj, kaže mi Dragana, jesi dojila? To je vrlo kratko, bitno. Kratko. Ja sam, da, blizance sam rodila, tako da sam nešto kratko dojila. A to ima utjecaj? Ima, zato što mi često kažemo da je dobijanje, preduslov za dobijanje karcinoma glijeća, jajnika i dojke najčešće kod žena koje nisu rađale. Ali evo, znači i taj postulat nekako otpada, znači i žena koja je se ostvarila kao majka, ima apsolutno dovoljan rizik da dobije karcinom. Kažete mi, Dragana, da li si pušila? Mislim, pitam to na sve što bi te pitale sad, a meni je vrlo interesantno. Pušila sam. To je znači ono o čemu pričamo, da postoji verovatno rizik i od pušenja. Tako ono, je. O čemu... I zašto se puši? I to je vrlo važno. Znači, niko ne puši zato što se nama baš puši, nego zbog nekog unutrašnjeg konflikta, znači zbog nekog unutrašnjeg nezadovoljstva. Tako da je sve to povezano. Da li si nešto koristila od kontraceptiva? Vrlo kratko. Vrlo kratko. Vrlo kratko. Postavljam pitanja upravo zbog toga što sve to... A vi tako izgledao intervju da ste se prvi put zajedno? Pa u principu uzimanje anamneze, dobre anamneze, kažu stari profesori, 50% postavljene dijagnoze. Mi prosto ne znamo da slušamo ženu. Žena nam u svom kazivanju, u svojoj anamnezi, otkrivanju, otprilike kaže i uzroke onog što se desilo. Ali ono što je vrlo bitno u celoj ovoj priči da verovatno je postojalo još nešto zbog što je Dragana možda mogla da primeti mnogo ranije u smislu nekih opštih simptoma, ali ona je promenu otkrila tada. Tada, ali ne ranije. Ja sam to htio. Da vam kažem nešto. Postoji možda, sad ja vrlo otvoreno pričam, na ultrazvuku koji mi preporučujemo ženama, svakoj ženi posle 25. godine, da se uradi makar jednogodišnje, mogu da se otkriju te cistične formacije i fibroadenomi čak veličina od 1 cm koju ona ne može da oseti. Znači, možda je ultrazvuk u ovom trenutku bio, ja pričam otvoreno, možda je bio razlog da je mogla da se otkrije ta pre promjena nego što je ona osjetila i klinički, znači napipala. Šta je onda moglo da se dogoditi? Pa da je eventualno uradila pre toga ultrazvuk, o čemu mi pričamo, da žene urade ultrazvuk i kada nemaju nikakvu promjenu na dojci, kada ne osete. Jer onda kada osete tu promjenu, najčešće ona već malignog potencijala. Znači, u toj nekoj preventivi da se u jednom normalnom ginekološkom skriningu, pregledu, uradi kolposkopija, ultrazvuk ginekološkog organa, znači jajnika i matrice, mi insistiramo da se uradi sada ginekološki, u stvari ultrazvuk dojke. U tom korektnom ultrazvuku dojke mogu da se otkriju, to su najčešće displazivne promjene tipa fibroadenom i ciste, ali mogu da se otkriju kliničke slike koje ne mogu da se, ultrazvučne slike koje ne mogu klinički da se vide. Znači, žena ne može da napipa nešto što je manje od centimetra. Ona prosto neće to primetiti. Ja sam napipala nešto što je 8 mm. Evo, zato što je bilo, da, odlično. Gornji kvadrant. Znači, to je bila neka moja sreća. Da je možda sa donje strane fazu možda sigurno ne bi. Znate, te žlezde se baš ne pojavljuju tako naglo iznad. One idu isto rastu. Ne porastu one odmah i budu 1 cm. One budu nekih 2 mm, pa 4, pa 6. Znači, Dragana je pre svega imala
tu uslovnu sreću, da je tu promjenu otkrila u onoj fazi kada ona nije otišla dalje. Kada mi kažemo kada je tu in situ, na licu mesta. I kada otklanjanjem promjene vi u stvari rešavate problem. Znači, ona je imala sreću da je otkrivena promjena bukvalno na vreme i da nije bilo potrebe za hemoterapiju kada se zračujem i za dodatnu terapiju. Moram da kažem, ali ne, ajde prvo vi, iskoristite šansu. Minut, spakujte to u minut. Izvolite. Dobar dan, Jagoda iz Beograda. Evo, javljam se, tema je vrlo interesantna, a ja imam tako neko veliko iskustvo, pa bih da podelim. Isto kao i gospođa, ja sam 58. godište i lečila sam sterilitet nekih 11 godina. Nisam uspela da se ostvarim kao majka, bila sam pušač već skoro 10 godina, više nisam. Ali hoću samo to da kažem, imala sam problem sa desnom dojkom, to je bio fibroadenom. Međutim, na jednom najobičnijem pregledu, jer sam u toku lečenja steriliteta stekla tu neku naviku, bez obzira što sam zdravstveni radnik, da idem dva puta godišnje na pregled, ja sam otišla bez ikakvih simptoma neke bolesti, otišla i sasvim slučajno su mi otkrili karcinom desnog jajnika. Moja profesorka Berisavac me operisala, ona mi je predavala u školi. To je sve otklonjeno, ja jesam primala hemioterapiju, ali je to bila preventivna hemioterapija. I evo, na svu moju sreću, ja sam još uvek živa, a mnoge ženice koje su bile sa mnom u bolnici, nažalost, više nisu. Pa eto, što kažu, moja poruka je svim ženama da stvarno, preventivno moraju da čuvaju svoj život, jer samo tako mogu i da ga sačuvaju, jer karcinom je vrlo nepredvidiv. Kažem vam, eto, imala sam tu sreću, nešto me nateralo da odem baš tad na pregled i da se to sve odradi onako kako treba i evo, zahvaljujući tome, ja sam 2012. operisana, idem redovno na kontrole, ali još uvek sam među živima. Dragoceno je ovo što ste ispričali. Hvala vam na ovoj priči. Komentar na javljanje ove gledateljke je skoro suvišno. Osnova je da je žena je otkriven karcinom jajnika na sasvim rutinskom ultrazvuku, pregledu. Što će reći da je ta promjena vjerojatno bila još uvijek u onoj, mi pričamo o nultnoj fazi, početnoj fazi, kada ona ne da metastaze i kad je tu na licu mjesta i kada je klasičnom operacijom, znači otklanjanjem promjene, se otklanja i problem. Znači, rešava problem. A ono što je žalosno za naše žene, i ono o čemu smo se ja i Dragana pre emisije tu nešto na kratko i videli, pričali, je što nama puno žena umire od karcinoma i dojke, grlića. Ja to uvek nekako zajedno stavljam u jedan zajednički problem. Je zato što se one dosta kasno jave. I slučaj Dragane, slučaj ove gledateljke, ona je top sa 50, koliko sam shvatio, 8 godina. 58 godina. 50, sad ima 50 godina, ali to se rešavalo kad 2012. Ima... 2012. Znači, pre 4 godine. Znači, problem je rešiv ako se otkrije u ranoj fazi. I to je ono što je poenta i što provlačimo kroz celu ovu priču. Žene, ako se javite na vreme, a javit ćete se na vreme ako dođete kod lekara i kada nemate problem. Tako je, brate. To je poenta cele priče. Znači, odvojite 15-20 minuta, o čemu mi stalno pričamo. 15-20 minuta za vaše zdravlje je ono što vama u stvari glavu spašava. Znači, kada nemate problem ni sa jajnicima, ni sa grlićem, ni sa dojkama. Posebno za žene koje imaju uslovno opterećenu anamnezu, znači da u porodici imaju slučaj da dugo puše, kao kod žene, verovatno u lečenju steriliteta često se dolazi do hormonske stimulacije sa kojom treba vrlo jako biti obazriv. Znači, to su sve dodatne lampice zbog čega žena mora, ako mi kažemo jedno, makar dva puta ode godišnje kod ginekologa. I ne retko mi možda i budemo dosadni ženama u stalnom toj priči do pojavljivanju u tim medijima. Ja sam stalno nekako uplašen da nećemo biti previše dosadni. A onda shvatim šta ima važnije od ove priče životne. Znate, mi smo svedoci ponekad da nacionalno klonemo duhom ako, ne daj Bože, Đoković nije prvi ili u odbojci drugi ili treći. Mi to doživimo kao nacionalnu katastrofu. A kada smo prvi ili među prvima po broju žena koje nam umire, nekako čini mi se da slegnemo ramenima
i skoro da pomislim da to tako treba da bude. Znači, ne treba da bude. Tako. Evo, Dragana je dokaz da to ne treba tako da bude. Ja bih se samo nadovezala na ovo što Vanja kaže. Jeste važno odlaziti na pregled, možda i dok ne postoji neki simptom na fizičkom nivou. Ali ono što možda isto treba, što treba razvijati u ovom narodu, da nekako menjamo navike pre problema. Da. Zašto bi čekali da neko nam otkrije neku bolest, a da mi pušimo i dalje? Znači, ako mi pušimo, jedemo nezdravo, ne krećemo se dovoljno, ne razmišljamo nekako, nemamo neku veru, nadu, ljubav. Mi mislimo da je zdravlje samo odsustvo neke dijagnoze, a zdravlje je mnogo više. Zdravlje je ljubav, vera, nada, pozitivan neki stav prema životu. Toliko pričamo o ovoj kiši kao da je ne znam šta ta kiša. Znači, jednostavno, jedan način života treba promeniti pre nego što se bolest javi. To je negde, po meni, možda i važnije od toga da nekako podizanje tog nivoa svesti, da ljudi razumeju, da se zapitaju zašto puše, zašto se nezdravo hrane, zašto imaju potrebu za alkoholom, zašto im nije dobar odnos sa partnerom, zašto sa decom su u konfliktu, zašto ne napreduju. Znači, jednostavno, čovjek ima potrebu da napreduje. Ako negde stagnira, on postaje kao neka bara. I naravno da se onda javljaju razno razne bolesti. Tako da, nekako, eto, možda bi ovo trebalo da bude neka poruka. Znači, javite se ranije, super, odlazite na preglede, ali ako ćemo samo odlaziti na preglede, a nećemo ništa činiti sa sobom, to je onda... Ja moram samo, Divan mi je šlagvor dala vezano za ovu kišu. Ja sam kao klinac bio svedok nekog snimanja filma. I onda sam bio strašno bilo čudno zašto, a bilo je letnje vreme. Režiser je insistirao da se crevom prska i glavni glumci koji su bili ispod nekog kišobrana, a inače je bilo sunce, da se dočara kiša da bi ta romantična scena bila baš romantična. I sad ovo divna priča, koliko se velikih ljubavi desilo upravo kad je ovako vreme, a mi nekako sad se odaci, vidite, svi su nešto klonili duhom kao pa kiša je. Pa šta ako kiša? Dugogodišnji generalni sekretar Crvene zvezde fudbalskog kluba Vladimir Cvetković je skoro u jednom dobrom intervjuu u okviru emisije Klub šampiona rekao: ljudi, radujem se svakom sekundu. Da li je zima, da li je kiša, da li je sunce, da li je leto. Ljudi, svaki sekund je dragocen. Život je lep i kad pada kiša. I u tom smislu mi nije jasno što je ova gužva morala da se dogodi danas. Da. Ljudi, kiša je pa šta. Upravo tako sam došao sa tom pričom. Hajde sada vi. Dobar dan, odakle vi zovete? Dobar dan, javljam se iz Beograda. Veliki pozdrav vama, vašim gostima, posebno doktoru. Mnogo je nedostaje ovoj emisiji, mislim da ga je dugo ga nije bilo. A željno sam ga očekivala, se baš kod mene javio problem. Izvolite. Hoću doktora da konsultujem nešto. U našoj porodici, mislim, ja sam rodila decu, mislim, ništa nismo imali. Moje devojčice, nije ona devojčica, ona je više, mislim, žena 34 godine, javio se polip. Taj polip je hirurški otklonjen. Poslat je da se vidi, bio je benigan. Dobila je prvi menzi sada, posle toga. Ali nije imala nikakva krvarenja, sve je prošlo, mislim, kako treba. Mislim, ustanovljeno je na obični pregled. Znači, otišla je kod ginekologa kao redovni pregled i doktor je rekao: nešto mi je sumljivo, ajde te pošaljem, napravili su to. Sad ne znam to baš nazive, tačno da ne zadržavam. Zna doktor, mislim, šta se tu radi, i ustanovilo se da ima polip. Polip je otklonjen, ali mene šta brine kao majku? Ja sam baš njoj rekla na sledeći sada pregled kad bude išla da pita lekara jel menzi se sada malo kraće, ako je ranije trajao duže, sada traje kraće. Ona još nije rodila, ona se još nije udala. Da li posle ovoga svega može da se ostvari kao majka? Mene uči. Hvala na pitanju, hvala što ste zvali. To je to. Niste mi samo rekli da li je cervikalni polip ili endometralni polip, ali... Kako, niste vam razumela? Cervikalni polip u kanalu ili polip u kavumu, endometrialni? U samoj materici je bio. Da, onda endometrial. On može svojim prisustvom da u izvisnoj meri bude smetnja za ostvarivanje potomstva, ali sam čim polipektomija, znači otklanje tog polipa sa jednom eksplorativnom frakcionalnom kiretažom, prosto se baza tog polipa otkloni i to je jedna rutinska intervencija. Ne mislim da ona može bude razlog kasnije u ostvarivanju potomstva. Redovne kontrole, to što je sada menstruacija kraće, to je sad trenutno stanje posle te intervencije, ali samo redovne kontrole i ništa više. Vera, ljubavna, dajmo da se vratimo u naše. Sad ćemo da uđemo neke filozofske sfere. Znači, pod jedan smo zaključili i to je ono
misija u ovoj emisiji nama jeste da animiramo što više žena da odu kod lekara na vreme. Na vreme. Kad fiktivno, praktično, niko ništa ne osjeća nikakve promjene. Da ništa ne boli. Ništa ne boli. E, tad kad ne boli, treba otići. To se odnosi i na muškarci, znači da proširimo ovu priču. Vezano za neke druge. Tako je. Ali da se vratimo sad nekoj malo toj filozofskoj stvari. Vi ste preskočili, zavirili ste u svoju dušu, ali tada još niste zavirili bili u svoje telo. Kada ste zavirili u svoje telo, onda ste došli na ideju da je potrebno, ili obrnuto, da zavirite u svoju dušu. Gde ste prvo zavirivali? Pa naravno, prvo sam otišla kod lekara i prvo je bila operacija. Znači, to je bila prva stavka, a onda posle toga je krenulo, znači posle klasičnog lečenja onoga što je prepisano od strane lekara, onda sam krenula da se bavim i svojom dušom. I kako? Ajde, sajmo sad tu priču koja može da bude izuzetno važna. Pa najprije sam, znači jedino što sam tada znala te 2004. je da pitam nekog tamo na onkologiji da se osjećam loše, da nekako psihički se ne osjećam dobro i da bi trebalo da nekako poradim na tome. I uputili su me naravno kod psihologa onkološke klinike Tamare Klikovac. Tako da sam ja recimo negde godinu dana redovno svakog utorka, mislim da je bio utorak, odlazila i pričala sa tom ženom. I recimo tek negde posle godinu dana, zamislite koliko je duboka ta moja depresija bila. Znači to je ono što hoću da kažem. Znači, vrlo, ljudi će reći, ali ja sam raspoložen, ja sam uvek sam srećan. Međutim, moramo da zavirimo malo dublje. Ja sam neko, znači kada sam otkrivala tu neku svoju stranu, su ljudi su rekli, ali ti si delovala potpuno okej, delovala, ali šta je bilo unutra? Znači, tek posle godinu dana sam ja osvestila dubinu svoje depresije. Onoga što mislim da je negde bio duboki koren i uzrok toga što sam se razbolila i što sam dobila tu dijagnozu. A da li ste našli uzrok depresije? Naravno, pa mislim, dolaziti do toga da je to disfunkcionalna porodica, loš odnos sa roditeljima i nekako sve se to skupi. Naravno, taj odnos prema, znači poznato je da je taj stres vrlo veliki okidač, ali negde jeste sve to, ali vi morate, mislim, meni ja sam tek posle godinu dana shvatila taj neki uzrok, a onda je tek počelo isceljivanje svega toga. Kako? Razno raznim metodama. Zaista razno raznim. Ono što bih danas htjela da kažem i da poručim ženama koje su danas nalaze u ovoj situaciji je da na kliničkom centru, obično mislimo kako je nedostatak novca onako nešto što nas putava, postoji grupa za psihološku podršku koju vodi doktorka Snežana Mijalković, inače moja prijateljica i predivan čovjek i zaista stručnjak i za telo i za dušu. Oni se bave psihoonkologijom, tako da eto, kod sad u ovom trenutku prolazi kroz to, moja topla preporuka je da bez obzira kako se osjeća, posjeti tu grupu, to je za karcinom dojke i za karcinom materice, mislim da je ta grupa. Tako da je to jedan divan način da ljudi zaista dobiju tu jednu psihološku podršku koja im je potrebna. I ono što sam s njom baš u nedelju šetajući se Kalemegdanom pričala je da zapravo mislim da bi u okviru konzilijuma, kada vam određuju terapiju, nekako trebalo da bude i ta psihološka podrška. Znači, zaista mislim da se tome pridaje mali značaj koliko je zapravo to važno, koliko je to vaše unutrašnje stanje važno i koliko doprinosi tome da se razbolite. Tako da sam ja onda razno razne stvari radila, ne mogu više da se setim. Ali od toga da recimo mogu ljudi recimo da pročitaju odlične knjige koje se bave tom temom, a to je recimo Ljubav, medicina, čuda, autor lekar jedan. Druga knjiga Bolest kao put, isto, autori su dva lekara. Tako da eto, neka krenu od tih knjiga. Mislim da je to odličan način da nekako malo uđete u sebe i vidite da možete mnogo toga sami da uradite. Ti vernik. Da, ja znam. Ja ne da verujem, ja znam da postoji nešto. Lepo ste to rekli. Doktore, šta vi kažete? Ništa tu ne bi dodao. Je tako? Ja bih samo jednu malu sugestiju da u jednu od narednih emisija sam siguran, bilo bi lepo da pozovemo i tu doktorku Snežanu. Bilo bi, naravno, mislim da ćemo imati prilike. Jer to da postoje ljudi koji mogu da vam pomognu u situacijama u kojima vam se čini da nemate izlaza ili da je izlaz jako daleko. Mislim da takvi ljudi imaju posebnu misiju jer, znate, ajde da ju u nečemu lošem vidimo dobro. Ovo o čemu je Dragana pričala, verovatno postoji uzroci zbog čega, ili mi mislimo da postoji uzroci koji nas dovedu do nekog stanja. Ali i u tim stanjima prosto treba da imamo podršku i da imamo nekog s kim možemo da podelimo taj problem. Uvijek je lakše kada se problem. Pa i ovo o čemu mi sada, i ovo o čemu se mi bavimo i radimo, da negde u jednu
na neki način u jednoj neformalnoj atmosferi dok pijemo kaficu nekim ljudima, vrlo važne stvari saopštimo i prenesemo je jedna misija. Znači, delimo i pokušamo da rešimo neke probleme koji su, čini nam se, neizgledne rešive, a u stvari jesu rešive ako ih sa pravim ljudima ostavite neku pravu komunikaciju. Ajte sad vi, dobar dan, izvolite. Da, izvolite. Pa ja čekam evo na liniji da bi razgovarala, pošto mi je od kancera operisana. Izvolite. Hvala. U programu ste. Halo. Izvolite, u programu ste. Dobar dan želim. Želim prvo da pozdravim dragoga gospodina, voditelja, doktora i mladu damu što svoje iznosi. Ja sam Radmila sa Novog Beograda, operisana sam od kancera grlića matrice 87. godine, lečena sam od steriliteta 8 godina. Gde su mi lekari rekli da nikad majka neću da postanem, naravno, zahvaljujući mom doktoru Jovanu Rodiću s instituta Majka i dete, gdje sam otišla u Narodni front, gdje mi se trebala raditi cijeloskopija. Imala sam naravno začepljenje jajovoda, desni je bio totalno začepljen, levi je bio delimično prohodan. Doktorka Darinka, kad je radila ponovo znači sve rezultate, rekla da ima neka promjena na mom grliću, tako da je urađena biopsija. Posle hitopatološkog nalaza sam operisana i lekar, kad sam došla u stari Merkator kod lekara da mi da uput da idem na kontrolu u Narodni front, rekao mi je šta vi hoćete, jer vi znate od čega ste operisani, da ne možete nikad majka da postanete, naravno to su bili svi šokovi za mene. Na svu moju sreću i od gospoda dragoga Boga, sve je urađeno na vrijeme, 90. godine sam ostala u drugom stanju i rodila sam zdravu, pravu devojčicu 91. godine, u 34 pune godine sam imala u 35. Evo je sada djevojka 24 godine i svakoj ženi kažem samo kontrole i kontrole i ne trebamo se libiti ni ginekologa, ni jednog lekara, svi su divni, samo napred, napred i nemojte odustajati nikad od toga. I veliko vam hvala što ste me saslušali, a dragoj gospođi dami želim mnogo uspeha i sreće u svemu. Prijatno bili. Drago mi je što ste se javili, a posebno mi je drago što ste spomenuli doktorku Daru Popović, koja je na izvestan način bila profesor i učitelj svima nama, a ovo je još jedan dokaz. 87. je otkrivena promjena, koliko sam shvatio, karcinom bio grlića, a i vi ste i nakon te intervencije, znači vjerojatno urađena neka manja konizacija, uspjeli da iznesete tu noć, urodili živo, zdravo dete. I to je još jedan dokaz da i sa kancerom, to je sa rakom, možemo da se borimo, da možemo da se izborimo time što ste posle toga još i dobili zdravo dete, skoro da komentar ne treba. Evo ja bih da kažem nešto, a to je ovo što je gospođa spomenula, zaista ne treba odustajati. Može 100 ljudi da nam kaže ne, to je nemoguće, ne može. Mislim da je čovjek jači od svega. I ovo je taj primjer i ovo što je gospođa rekla, evo ja bih preporučila vašim gledaocima da pogledaju na YouTube, ima film koji se zove Bog ima posljednju reč. Predivan dokumentarni film snimljen u vezi baš toga. Čiji? Naš domaći film i govori, zapravo lekari s jedne strane pričaju o tim čudotvornim isceljivanjima koje su se dešavala i kako se to zovu naši sveštenici koji pričaju o tome. Znači, božanstven dokumentarni film koji govori... Evo, da ga vidimo sljedeći put. Da, predivan film, zaista. I onako i lekari sa jedne strane Bog i sveštenici... Bog ima poslanju reč. Divan je i naslov. Mislim, meni se mnogo sviđa, da. Rekli ste, ne, ja ne vjerujem, ja znam, šta znate? Da postoji. Da to lično pričam. Međutim, postoji, naravno, ajmo da ne pričamo o tome. Mm-hmm. Ušli bi u jednu raspravu za koju bi nam bilo potrebno, vjerojatno, još sagovornika ja i još jedno četiri je emisije. Naravno. Što ne vjerujem, nego znam da postoji. Evo dva sljedeća o toj priči. Ajmo, imamo još nekih 6-7 minuta. Ja bih volio da to vrijeme iskoristimo da još jednom apelujemo, evo vi,
rukovodit će se vašim iskustvom, vašom pričom. Dajte da, doktore, se slažete, da još jednom zamolimo. Evo to, najlepše ovako vas molimo, ako treba ruke ćemo da sklopimo. Drage dame, drage bake, utičite na svoje ćerke, utičite na svoje unuke. Jel može to tako da se kaže? Utičite na samu sebe, nikada nije kasno otići na pregled, jel da? Bez obzira na godine, doktore. Ta predrasuda da neće nas i da, da dok smo mladi, a posebno dok smo mladi da neće nas, jer nekako vezujemo tu bolest za neke pozne godine, je strašno velika prevara. Tako da ja samo moram da otkrijem jednu malu tajnu. Ja sam u nedelju bio pozvan od jedne televizijske stanice da isto, pošto je bio dan karcinoma, borbe protiv karcinoma dojke, ja sam u tom trenutku se setio šta bi bilo najpoučnije da u ovoj emisiji uradimo. I mislim da sam sad posebno zahvalan Dragani što je našo vreme da dođe. Jer sve ono o čemu mi pričamo, nekako imam utisak da ne dopre do naših gledateljki, njima se posebno obraćam, zato što su one ubeđene da će to njih da mimoiđe. Kao što, nažalost, vidite, bolest ne bira ni vreme, ni godine. I ovu lepu damu preko puta je zakačilo nešto što je verovatno 10 godina pre toga mislila da je to za nju misleona imenica. Desilo se, uhvatila se u koštac sa tim, samo ona zna kroz šta je prolazila, ali ona je sada srećna zato što je dobila bitku sa tom užasnom počasti za koju, kažem, ne možemo da budemo sigurni kada će da udari i u koje vreme. Ona je pre svega najbolja poruka svim vama damama da to o čemu stalno pričamo, da se obavezno javite na pregled i kada nemate potrebu za tim, je valjda tih 15-20 minuta, ma neka i pola sata. Ja znam da nailazite na razne prepreke, čekanje, zakazivanje, ali sve to mala stvar u odnosu da jednom, ako jednu promenu otkrijemo, ako jedan život spasimo, ova misija ima svrhe i ova emisija je sebe nekako opravdala. Jer, znate, kaže jedna poslovica, za čoveka od sluha i komarac je muzika. Šta mi posle ovog više da dodamo? Šta je važnije od ovog? Pitaćemo Draganu šta će dodati. Imate završnu reč. Hvala vam. Minuti. Ja bih dodala da, kao što je doktor rekao, da negde osluškujemo telo i da idemo redovno te kontrole, dodatno je ono da osluškujemo svoju dušu. Kako se osjećamo? Da li smo srećni? Da li smo zadovoljni? Da ako nas nešto tišti tu, odemo i porazgovaramo. Znači, meni je onako potpuno neverovatno, ja toliko otvoreno pričam o svemu ovome, kada mi ta moja prijateljica kaže da ljudi još uvijek zaziru od psihijatara, od toga da sa nekim porazgovaraju ko je stručan o tome šta ih muči. Znači, eto, to bi recimo bio moj negde apel. Koliko god da doktor insistira na tome da se odlazi na vreme na kontrolu, ja mislim da je zaista važno osluškivati sebe. Vidjeti da li vas nešto muči tu, da li tu nešto škripi, da li ste zadovoljni. I tako da mislim da time, već jednim razgovorom sa nekim ko je stručan i ko može da vam pomogne da nekako otvorite tu svoju Pandorinu kutiju, da vidite koliko ste zapravo zadovoljni, koliko ste srećni, da negde tu možemo mnogo toga da utičemo i da je to zapravo najbolja preventiva. Isto tako promjena navika, znači kretanje, dobra, kvalitetna iskrena, kvalitetni sadržaj, znači da ne se ne bavimo tom teorijom zavere, kako smo počeli ovu emisiju, tu ništa ne možemo. Mislim, da li će biti čipa ili neće biti, mi ne možemo da utičemo na to, ali možemo da utičemo na to da li ćemo se danas prošetati po kiši, da li ćemo uzeti nešto zdravo da pojedemo, da li ćemo razmeniti nešto sa drugim ljudima kvalitetno i pomoći nekom. Hvala vam puno, sad idu vesti, moramo da poštujemo to vreme i zbog nas, zbog televizije koja također ovo direktno prenosi, BN televizije. Ostavite sa nama i u nastavku će biti zanimljivih priča, a vama, Dragana, pre svega hvala, doktore, kao i uvek, i vrlo brzo ponovo zovem stolom.